Dobrodošli u današnje druženje. Veliki je petak, verujem da ste kod svojih kuća, da farbate jaja i da ste sa nama i da lepo dočekujete predstojeći praznik. Moja i vaša današnja gošća je žena koja je na muzičkoj sceni više od 20 godina. Žena koja zrači i čiju energiju je teško ne primetiti. Sa nama danas je Vesna Đoganja. Vesna, dobro nam došla. Dobar dan, bolje vas našla. Kako se osjećaš ovde u ovoj našoj prazničnoj atmosferi kod nas u studiju? Jel ti je prijatno? Jako mi je prijatno i dopada mi se kako ste sve lepo pripremili. Prvi put sam gost na vašoj televiziji i u vašim prostorijama gde radite i stvarno mi se sve sviđa. Prvi put, ali verujem da ćeš biti od sad redovan gost kod nas. Da mogu ja da ostane malo ako treba nešto da se pomogne, pošto mi se cijel ambijent mnogo, mnogo dopada. Uvek si dobrodošla. E sad, u najavi sam rekla da si više od 20 godina na sceni. Yes. Kako ti to izgleda kada spomenem? Ozbiljna velika cifra. Da. Da, ozbiljno. Pa to je ono što meni zapravo daje tu snagu. Aha, jel ti je wow efekt u smislu da li je moguće da je već prošlo 20 godina ili je nekako realno tih 20 godina? Brzo mi je prošlo, moram da budem iskreno. Stvarno mi je brzo prošlo. A ja bih spomenula ovu priliku kojom smo sad ovde, obeležava se naš pravoslavni Uskrs. Ja sam juče farbala jaja i imam običaj da četvrtkom farbam jaja. Aha, znači četvrtkom? Ja sam četvrtkom zato što po pravilu mi uvek radimo petak i subot. A to je ta navika. I onda ja moram četvrtkom da farbam. Sada nisam na putu, ali opet sam nekako, tu sam, snimam ovo gostovanje. Pa da, ovo gostovanje je meni kao nastup. Pa kako ne. Sutra, preko sutra, družimo se sa tobom i pratimo te. Ja bih krenula sada od najnovije pesme Lockdown. Može, može. Svima nam je jasno čime ste bili inspirisani. Naravno. Zar ne? Kako to da propustim? Ajde, reci mi, znači, bukvalno ceo svet je u lockdownu. Svi moji koji mene gledaju u celom svetu u dijaspori, ja ne mogu da idem na koncert, oni ne mogu da izlaze i onda nekako prosto mi je saosećam se sa njima i mnogo mi je žao. Kako si ti doživela to zatvaranje? Kao jednu priliku da započnem nešto novo. Što i jesi, o čemu ćemo i pričati. Kadrovi su snimani u vašem stanu. Molim režiju, ako imamo spremno deo spota da pustimo, kadrovi su snimani u vašem stanu. Kako je bilo imati celu snimačku ekipu u svojoj kući? Pa, sveli smo na minimum. Jako malo je bilo ljudi kod nas. Sve smo imali segmente gde ćemo od ujutru pa do uveče, šta ćemo da radimo. I sve je išlo onako, što se kaže, po dogovoru, po planu. Nije bilo nigde kašnjenja i sve je bilo kako trebalo. Tečno. Da, da, da. Dobro je, dobro je. Zanimljivi su kadrovi jako. Da. Većito ste inspirisani trenutnom situacijom koja se dešava. To je negde smo provalili taj trend kada je zapravo Đole ima svoju ličnu kartu. Svi pevači imaju svoju ličnu kartu, pesmu koja ga je vinula, da kažem, u svet javnosti i popularnosti na ovu estradnu scenu, to idemo na Mars. Znači, inspiracija u tom momentu je bilo, pa svi su već sve izmislili, šta ćemo da radimo, jedino ljudi nisu išli na Mars. I tako je nastala pesma Idemo na Mars. Kasnije sa mnom smo krenuli da se šalimo, zapravo Đole krenuo se šalio na svoj račun. To su bile pesme. To je Čekam te kod kolima, pa posle tata treba da častiš kada sam ja bila trudna. Gde smo upravo iskoristili moment, pa gde baš sad kada stiže leto, kada imamo ugovorene sve nastupe. Totalno realna situacija. Apsolutno je bilo tako. Mi smo stvarno doživljavali jedan veliki, da kažem, pritisak od strane novinara i javnosti. Ljudi su njega gradili, kritikovali što on mene trudno vodi na nastupe. Uopšte nisu znali, nisu imali prilike da čuju od mene da sam ja bila u fazonu. Ja sam bila ta koja sam rekla, ja idem na nastup. I doktor je verovatno odobrio. Ne, doktorka, prvo mi je doktorka bila rekla, ti si mlada, zdrava, prava devojka, nemoj samo da igraš. Znači, nemoj da skačeš, nemoj ništa teško da nosiš. Tad su mi neke starije komšinice rekla, nemoj da toliko čučiš dok hraniš kucu, sila zemljine teže i sve neke te divne korisne savete. Ja sam bukvalno samo uživala, išla sam i pevala sam, nije mi bilo teško. Eto, sa tim instrukcijama i tvojim dobrim stanjem duha i tela, apsolutno si mogla da izvedeš. Tu su nastali, tate, treba da častiš, kasnije nema više Cile Mile, pa onda reality pesme i evo sada lockdown. Lockdown. Jel ti nedostaje nastupi putovanja? Mnogo. Kroz šta se to emituje? Kako vidiš da uhvatiš sebe, joj, pa ja imam krizu za nastup? Ne shvatam je kao krizu, nego tu cijelu moju veliku energiju sam usmerila na sve ove društvene mreže i na moj posao. Nikad više obaveza nisam imala. Ono što je totalno suprotno od posljednjih 20 mojih godina, ja sam se šminkala isključivo samo na nastupe kad sam išla i to je bilo ono petak, subota, uveče, koliko traje ta priprema, 2 sata nastup, uvrh glave, 3 sata šminka je bila na mom licu.
preko dana, radnim danima nisam koristila šminku. A sada? A sada svakodnevno se šminka. Da. Jer svakodnevno se, mada u pravu si, nisam svaki put našminkana. Neretko te viđamo i bez šminke, apsolutno, što je za svaku pohvalu. Tu sam negde, 50-50%. Znači, u pidžami, u kuhinji, ne našminkana. I naravno, ima momente kada se sređujem, kada ja toliko volim da isprobavam nove stvari i novu garderobu. I onda tako odem, pa sve što je novo ja to kupim, pa se slikam, kaže Đola, šta ćemo da radimo s ovim stvarima? Pa bit će opet neko snimanje, pa će opet da nosim to, ošto se ne sekiraju. Žene uvek nađu izgovor šta će sa stvarima. Nema! Nikad nema, a i ako ima, lako će drugarica to poneti, nekako će... Sada sećam veliku familiju i ja to podelim drugaricama, familiji, jer ja ne mogu da nosim dužu dva meseca neku stvar. Basic i ja zapravo, sve to cirkuliše kod mene. Vi kad otvorite moj plakar, ja imam 10 stvari. Ali se to redovno, što ti kažeš, obnavlja. Koliko je zahtevno imati, biti estradna ličnost u tom smislu, da li imaš pritisak da ti moraš da budeš svakodnevno obučena? Ne, sada više ne. Da. Ne, ovo stvarno radim iz svoje ljubavi, neke strasti prema tome. I mogu da eksperimentišem i da, na primjer, sad trenutno mi se baš i ne dopada ove farmerkice što sam uzela, ali oprostit ćete mi, nemam pojma. Ali sa crnim ne možeš da pogreši. Hoćemo da kažemo kako sam došla. Kako ćemo da otkrijemo? Otkrićemo vam tajnu. Došla sam veoma neozbiljno i onda u fundusu sva sreća pa sam mi pozajmili ovaj sako i ja izgledam pristojno. Vesna. Želim to da ostavim za drugi segment emisije gdje želim da ti ispitam kako izgledaš tako i ti si mogla da nam dođeš u džaku. Ali ja sam stvarno ozbiljna. Ti si mogla da nam dođeš u džaku, ti bi i dalje bila prelepa, sa predivnom energijom, tako da garderoba je tu plus ili minus. Našla sam odgovor, to je odgovor mi je dala moja Jasmina koja mene trenira posljednje 2 godine. Ona odgovor je ovakav. Ja sam nešto vežbala i rekao, pogledala sam se u jednom momentu, ugledala, dosta sam bila čupova, kao maslača, kako velike, i našnjikana, bila sam uzmano, na šta ličim danas? A ona je rekla, nema, nisi baš lepa. Ja kažem, pa izraz, tak čupova sam, ne kaže, sviđa mi se tvoja aura. To je to. To je odgovor. To je to. Aura, oreol koji ti stoji iznad glave je ono što možeš da vučeš. Apsolutno. Šta god, whatever. Da, tako je. Prelepa balada, Zabranjena ljubav, koju prati i divan spot. Verovatno ćemo sada imati prilike i to da pogledamo. Kaže, mama učila me da sve to je što ostane kada prođe sve. Da. Koliko je to zapravo... E, ovdje su pustili lockdown. A Zabranjena ljubav je, sve je to istina. Moj Đole je imao jednu, tu pesmu Mama imao u fioci jednu 2 godine. Pred 2 godine on to meni bio pustio i ja sam bila fuzona, meni se to ne sviđa. Nisam je osjetila, uopšte nisam osjetila. On je čekao da prođe onaj prvi naš lockdown u maju kad smo izašli iz karantina. Ili već kako se to kaže, iz te cijele vanredne situacije. I on je rekao, ajmo u studiju. I to je bio prvi, da kažem, naš snimak. Dobar termin sam ja posle toga i napisala. Otpevala sam u jednom dahu. Da li je to leglo kako treba? Ovo je jedna tema koja je neprolazna, koja je večna. Baš to. Znači, svi mi imamo neke zabranjene ljubavi, svi imamo neke ljubavi koje, nažalost, iz nekog razloga ne uspeju. Da li se drugi ljudi umešaju, da li se porodica umeša, da li neki drugi ljudi koji su tu prolazni u našem životu i ukoliko se ne izborimo i ne prepoznamo pravu ljubav u pravom momentu, nažalost, rezultat je da kasnije patimo. To ste lepo prikazali i otpevali. Jesam. Moja cijela inspiracija je bila, angažovali smo fantastične ljude i tu uvek radimo. High quality mora to da bude. I moja želja je bila da odemo u Bosnu, Bosnu i Hercegovinu i da snimimo sve te stvari na tim lokacijama. Prosto neki, u znak zahvalnosti, pošto kada gledamo statistiku, cijela moja publika je u cijelom svetu, ali nekako najviše u procentima imam Bošnjaka. Eto, zanimljivo. Zanimljiva informacija. Ljudi to ne znaju. Znači, bukvalno Bosna i Hercegovina, pa svi ti ljudi u dijaspori, oni dolaze na moje koncerte i razlog zašto ja ovoliko dugo trajem na ovaj način je definitivno publika koja mene čuva i gaji. A to je ta moja publika. I onda sam htjela da im se na neki način zahvalim. I opet je povezana priča što nisu, zbog cijele situacije, ljudi nisu u prilici da dođu da posete svoju domovinu.
Da. I onda sam ja... Da pružiš možda kroz tu, taj spot, jes. Ja sam snimala i vlog, ja sam u Mostaru kada smo išli, čuju se ono... No, divno, da. Dok gledate sliku, vi osjećate vrelinu, čuju se cvrčci, čuju se ono, ta atmosfera. Znači, ispod komentari su fazonu, jao, kao da sam sada tamo, znači, bukvalno, to sam tela. Ali mislim da je samo za nijansu, možda je to, pošto si rekla, gledalaca i publike iz Bosne, ali samo za nijansu. Samo za nijansu, ne, ne. Verujem da je ceo Balkan i sve... Znači, bukvalno Slovenija, Hrvatska, ceo svijet, Kanada, Amerika, Australija. Mislim, da nekoga ne propustim i, znači, Crna Gora, Makedonija. Da ne spominjemo. Znači, bukvalno ceo svijet. I to je stvarno, za mene je to neverovatno i mnogo sam srećna i mnogo sam nekako... To mi daje neku sigurnost i neki osjećaj da vredi. Da. Spomenula si sada za ovu pesmu, da nisi u prvom trenutku osjetila tu pesmu. Pa nisam bila spremna, nisam dorasla zadatku bila. To sam htjela da pitam, kako se odlučujete koju pesmu snimate? Šta presudi? Glavni odgovorni urednik cijele te priče, mozak cijele te, da kažem, te naše muzike i sounda je Đole, supervizor cijele priče. I on mene jako dobro poznaje. Kada sam raspoložena, kada nisam. Kada je došao taj moment, ta njegova mudrost, iskustvo, te godine koje on ima više od mene, mu daju prednost da on to proceni. Sad je vreme za nju, sad je ona sazrela. Ja sam jednom prilikom ispričala da Crne oči su pesma, balada koja preteče svih mojih balada, ali da Đole nije želeo jako dugo da mi da i dozvoli da ja pevam tu pesmu. Dobro. Pedagoški je odradio jedan fenomenalan moment da je on meni govorio stalno da to uopšte nije pesma za mene, da će on to da proda nekom drugom. Ali šta se desilo, pošto si pesmu snimila? Ja sam toliko voljela tu pesmu, taj demo snimak. Ja sam to toliko vežbala. I ja sam bila apsolutno sigurna da ja moram na neki način njemu to da dokažem. Zato kažem, on je pedagoški to odigrao dobro. Jer on je mene zapravo isprovocirao da se ja potrudim. Znači, prosto ili ćeš skapirati da treba to da uradiš ili ne. Prosto me je procenjivao. Mi kada smo počinjali karijeru, on nije znao, ja sam se menjala. Nije ista Vesna sa 23 godine i sada Vesna sa 42, apsolutno nije ista osoba. Ali u tom trenutku stvarno ta predivna balada je imala onako ozbiljniju. Da, naravno. Ali kažem, u tom trenutku sa toliko tvojih godina imala je ozbiljniju taj podton i tu priču. Da. Tako da, apsolutno razumijem što je možda tada želeo. Čekao da sazrim, da. I da se izborim sama, jer znamo i svi da, na primjer, ako nešto želimo, ako nam je neki predmet, sad upoređujem sa mojim sinom, sa ovom novom generacijom, ne možete da naterate decu da nešto rade. Znači, oni prosto kada nešto vole i nešto što njima, onako, talentovani su za taj predmet ili za nešto što je njihova strast, oni će se apsolutno potruditi i pronaći će način da to nauče. Neće imati izgovore, neće ih mrzeti. I nas, kada radimo odrasle osobe, nešto što apsolutno volimo, mi ćemo to u pola noći da radimo. Nema radno vreme. Radimo ga i dok spavamo mi razmišljamo, smišljamo planove, organizujemo se i sve. Tako je. Skoro sam pročitala jednu zanimljivu pričicu. Kaže, ako ti je dete talentovano i zainteresovano za muziku, a ne ide mu dobro matematika, nemoj mu uzimati profesora matematike, nego profesora muzike koji će to i usavršiti. Mnogo je teško. Roditelji rade... Roditelji su pod pritiskom. Danas mi roditelji smo pod velikim pritiskom. Preživljavamo. Nemamo vremena da se posvetimo svoje deci. Jako malo roditelji koji znaju da procene i da prepoznaju talent u svom detetu. I, nažalost, smo svedoci da roditelji jure svoje neke ambicije koje nisu ostvarili i da jure prosek. A prosek apsolutno nije važan. Važna je svrha, važni su temelji i važno je da dete sa razumevanjem, sad je to naglas, govorim, samo sebe preispitujem, važno je da dete shvati kako treba da radi sa razumevanjem. I to je to. Da, tu je... To je rešenje, znači, kada dete je shvatilo prečicu i shvatilo je poentu, znači, samo je izvuklo ono što je najvažnije da kaže, ono će ga sa razumevanjem povezati sa logikom, ono će ga i primeniti. Ako ga dete samo buba, ono ga zaboravlja. Ja sam imala jednu priliku da u trećem razredu je moj sin učio, on je sada osmi, ali kada je u trećem razredu došlo do toga da se uče, ili u drugom, da se uče decimetri, znači milimetar, santimetar, decimetar i metar, ja sam bila u fazonu, crna rupa, znači kao u fazonu, decimetri. Nijamo, ne znam, jel? Ne, ja sam zaboravila na decimetri. Da, pa naravno, da to uopšte...
je merna jedinica. Pa, mislim, ne koristim ga u svakodnevnici. Da, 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 pa naravno. Kao, eto, centimetri, metri su uglavnom nešto što je... To je to, litar i to je to. Znači, one mere koje mi koristimo za kuhinju, naravno, moj posao je totalno drugačiji. Naravno, da ti neke stvari su važne za nekoga ko se bavi nekim drugim poslom. Meni stvarno decimetri nikada nisu trebali. Ja sam ih zaboravila. Hvala Bogu da nisu. Hvala Bogu. Da. Vesna, ono što je zanimljivo je da je iza nas koncert. Da. Prvi online viralni koncert. Znači, kada mi je stigla ponuda, ja sam bila u fazonu... Znači, šta da radim sada? Bila sam u fazonu, ova prilika se ne propušta. Da. Znači, ceo projekat je online, viralno je. Ja, ako uzmem u obzir da ja cijele godine nisam radila, nisam pevala, u smislu da nisam imala nastupe i koncerte, to je već veliki pritisak. Međutim, ja sam prepoznala da je to moment koji ja treba da uradim. Da, da. Prilika da, koja se ne propušta. Pripreme su tekle, da kažem, kada sam, znači, samo je bio moment da ja smuvam Đoleta da on to prihvati. Koliko je trebalo vremena? Pa, pregrmila sam trebalo jedno 24 sata. Aj, pa dobro, da, dobro sam prošla. Da, očekivala sam malo duži period. I pripreme su jako kratko trajale. Znači, imali smo jako malo vremena i sve je prošlo kako treba, da kucnemo drvo. Da, da, da. Nije ovo drvo, naši ćemo drvo, evo je glava. Odlično, uživali smo. Svi smo uživali u koncertu. A možemo samo malo da se vratimo te pripreme, kako su tekle, s obzirom da se kako je izabereš, koliko je pesama bilo, 20 i... Trebalo je kao prvobitno da bude 25, ali na kraju je bilo 33. Eto, to sam htjela. Od 140. Kako izabereš pesmu koju želiš da pevaš? Pa nikako, znači bukvalno bilo jako teško. Najviše vremena nam je oduzelo da to napravimo, taj scenarij. I da napravimo te segmente. Ja sam imala veliku želju da nama gosti iznenađenja budu ti ljudi koji su bili. I zato što su oni jako važni za prvo, za period kada je Đole bio sa Slađom, te 90. A i kasnije za moju karijeru sa Đoletom. I sada nekako sam to spojila sam grupu Đugani i Fantastiko pre mog dolaska, onda sa mojim dolaskom, onda sam spojila tri generacije, ljudi koji su slušali grupu Đugani pre mene, pa ljudi koji slušaju sada grupu Đugani, ne znam, u nekom periodu od 2002. do 2008. i naravno od 2009. i 2010. kada sam ja prestala da se u Srbiji pojavljujem. Kada smo mi počeli da više radimo u dijaspori. Ali moram da kažem da sam ja u sve tri grupe spadam. Tako da sam prva. Hvala ti na tome. A znaš šta je doprinjelo tome? Doprinjele su društvene mreže. Znači, to je jako bitan faktor. Jer pre 10 godina, ukoliko niste na televiziji i ako vas nema, vi niste tu. Vi ne postojite. Znači, jako je bilo važno da budete popularni, da se pojavljujete, da gostujete jednom nedeljnom, jednom u dve nedelje u bilo kojoj emisiji. Koje su bile tada interesantne, koje su bile tada aktorne. Da, za društvene mreže definitivno možemo da kažemo da su self-promotion. Jeste. Ja sam to tako i doživjela. Sad kako koju skoristi. Moj medij. Znači, hoćete da vidite Vesna Đugani, hashtag Vesna Đugani, koliko smo rekli na TikToku, 112 miliona. Preko 112 miliona je bilo pre ne znam koliko dana. Da, sad je i više. Dana, sigurno je više. Znači, ludilo mozga. Preko 8 miliona lajkova. To je stvarno fascinantna brojka. Vesna, rešila si definitivno.